Što se tiče današnjeg dana u Novom Sadu, trenutna temperatura izmerena je na 3 stepena, a u toku dana nas očekuje maksimalnih 6 stepeni, kako su to najavili meteorolozi. Trenutno duva jak vetar i pada slaba kišica, tako da svi oni koji planiraju da napuste svoje domove moraju da znaju da treba da se obuku malo toplije. Što se tiče nekih servisnih informacija, Novosađani danas mogu da odahnu jer nije najavljeno niti isključenje vode, ali ni isključenje struje za ovu subotu. Ono što bih napomenuo jeste da se vrši nekoliko radova na rekonstrukciji kolovoza u našem gradu, pa je tako u ulici Zorana Đinđevića zabranjen saobraćaj sve do 30. decembra. Takođe u ulici Boška Buhe je zabranjen saobraćaj, kao i u Veterniku u Novosadskoj ulici, gde se vrši rekonstrukcija kolovoza. Što se tiče nekih dešavanja za današnji dan, napomenuo bi da na Novosadžane očekuje i Božićni bazar koji organizuje Američki kutak na keju žrtava racije, gde će naravno svi Novosadžani moći da uživaju u kupovini raznoraznih suvenira. Takođe na Spensu nas očekuje i prvi sajam keramičkog posuđa, gde svi Novosađani i naravno i oni koji posete ovaj prostor mogu da vide raznovrsno keramičko posuđe. A ono što je posebno zanimljivo za današnji dan jeste da će se danas od 11 časova na Trgu Slobode na Zimzolendu održati i udomljavanje pasa. Znači, u saradnji Zimzolenda i Zoohigijene biće organizovano udomljavanje pasa. Pokoliko ste zainteresovani i želite da imate novog kućnog ljubimca, ali i da novom ljubimcu podarite topli dom, svratite na Trg Slobode, sigurno će vam se svideti neki od ljubimaca koje nudi Zoohigijena. Naravno, tu nam je i Ledena šuma sa svojim raznovrsnim programima za decu, a takođe i danas igra predstava, tačnije balet Krcko Orašić u Srpskom narodnom pozorištu. To su neke informacije za sada iz Novog Sada, a mi se čujemo nešto malo kasnije. Studio.